Koliko su se svi izgasirali. Pazi ovo, 3 gasera u autu, ne znam se, dobro, u stvari, Fox onako realno, ali Mili i Baka. Dva gasera, razumeš? Ugasu su ono nekom jakom i odmah su svi štripali. Gledaj šta radi. Baka se kao odrezuje. Aj, men to. Aj, beži, bre, indijancu jedan, bre. Mater, bre. Ajde, Šta je bilo, bre? Sve jedna smrdljiva. Ajde, idi stani da ga nalupam. Stani, mama. Bre, u p***u materinu. Baka ga sam malo zgazio, lol, to bi bio dobar klip da ga